Poetsko veče u okviru trećeg dana revije umetnosti sinoć je otvorio pesnik Mitsko Mitrović kazujući stihove o svom pogledu na svet. Nije to ništa. Nije to ništa kad umre srce moje i kad zavijore koše neke tamo bolgata i kada riknu jelenica kašpata. Nije to ništa kad umre srce moje. Mesto nekog kraja u istoriji i savremenom životu određeno je njegovim izdancima koji su rasuti svetom. O znamenitim Raščanima koji su ostavili trag u srpskom trajanju govorili su oni koji se bore za svoje mesto pod zvezdama, perspektivni dobitnici Vukove diplome Osnovne škole Sutjeska Bogdan Trikoš i Sofija Jovanović. Živela su pokolenja na ovim vetrometnim stranama. Odlazile su, dolazile i prolazile bezimene ljudske kolone. Tiho i nekuno. Ili bučno i preteći. Isto kao što to čine neumorni, uporni, penušavi talasi prkosnog, gorotarnog vibra, koji kao da vekovima donose, pronose i odnose ljudske sudbine. Stoji Raška naslonjena na svoje tri reke, zagrljena trima planinama, okićena visirima istorije i kulture i kao nemi, a uvek budan svedok, beleži događaje i ljude, bez kojih bi i prošlost i sadašnjost ovoga kraja bijeliti ovašnji. Srpskim stihoklepcima nikada nije nedostajalo motiva za nizanje rima. Samouki pesnici pišu o suprotnostima seoskog i gradskog života. Zemlji više nema ko da radi, u gradove otišli su mladi, kuće prave, kiriju plaćaju, a u selo retko navraćaju. Stari kose kopaju i oru, a mladi se brčkaju na moru. Kad se vrate, još sa vrata vele, dragi tata je sil prodo pele, sinu treba odelo i mašna, unucima patike i tašna. Snajka za crku, pa omoj sve kres silni, ja bi novi da kupim mobilni, pa ću posle češće da se javljam, neću krivu drinu da ispravljam, kunem ti se da ću da pokušam i sve krvu još bolje da slušam. Sreten Hadživojanac, pedagog i umetnik ovdašnji, okuplja već nekoliko večeri umetnike i amatere koji imaju što da pokažu u sugrađanima i kaže zadovoljan je njihovim interesovanjem. Ja sam jako zadovoljan. Ono što je najinteresantnije i najlepše, to je velika poseta dece. Što večeras vidite, a deca su tako, ima treba najviše pomoći. Ono što mogu da kažem i građani se svi izjašnjavaju pozitivno, što mi je milo da čujem od mnogih. Znači da smo se uželjeli umeđu vremenu revije umetnosti. Pa revije umetnosti, ja kažem to ako neko nastavi. Inače ja mislim da će ovo biti poslednja od mene. Na platovu ispod Porte večeras od 20 sati i 30 minuta možete se pridružiti četvrtom danu revije umetnosti, kombinaciji muzike i novih modnih trendova.